on je prvi susret, vi ste, da tako kažem, se već uhodali, imate programe, imate dobre susrete i generalno kako prolazi ovo njihov boravak ovde? Tako je, ovo peti njihov boravak, peti boravak delegaciji Sankt Peterburga. Kao što rekao, imamo iskustvo. U međuvremenu smo naravno, s obzirom na to da smo stekli neka iskustva, prilagođavali polako program, videli, u startu smo prvih godina bili možda preambiciozni i videli da je to prenaporno za njih, bez obzira na sve, i sadašnja poseta je zaista vrlo sadržajna, ali smo malo ostavili i profesorima, ali i učenicima, malčice slobodnog vremena, da tako kažem, svakog dana makar po 2-3 sata. Prepodne je nastava bila uvek u toku, popodne obilazak okoline, jednog dana su posetili Niš, jednog dana su posetili Niš, obišli su i Tibarsku i Pazarsku crkvu, zatim su imali predavanje u muzeju, odnosno pored, s obzirom to da je trenutno rekonstrukcija. Danas će nakon sportskih igara posetiti Poganovski manastir, a sinoć su svi prisutni u svečanoj sali gimnazije mogli da vide u stvari zašto se ovaj projekat zove Duša Slovenska, odnosno sinoćni nastup ruskih i naših učenika je u potpunosti opravdao naziv projekta Duša Slovenska. Zaista je bilo prepuno emocija, čula se i poezija i pesma, i baletskih tačaka je bilo i zaista je bilo fenomenalno. E sad, šta do kraja, šta imate, kad se rastajete? U nedelju popodne kreću put Beograda, s obzirom na to da let za Moskvu imaju negde nešto pre ponoći, tako da će u nedelju posle podne krenuti iz Pirota. Sutra će uglavnom deca provesti vreme u porodicama i biti još malo sa svojim domaćinima, i to bi bilo za ovu godinu to. Kada vraćate posetu njima, Francuzima? Nismo još uvijek precizirali, s obzirom na to da direktorka nije mogla da dođe ove godine. Možda će doći u stvari kroz neki mesec, ali o tom potom. Nismo iz tih razloga precizirali, ali smo u svakodnevnom, da tako kažem, kontaktu, pa će verovatno to biti negde na proleće. Sa mnogo hvala je govorila o tome šta je sve videla profesorka ovde. Šta vi možete da kažete, šta ste to čuli, novo videli, s obzirom da nauka, da obrazovanje stalno napreduje, ne miruje? Znate šta, učenici su oduševljeni, da tako kažem, i ono naše tradicionalno gostoprimstvo je i ovog puta bilo na prvom mestu. I ne prođe dan, a da profesorke ne prenesu utiske učenika iz familija, odnosno porodice gde su smešteni, i uopšte naišli su na dobrodošlicu i na topo prijem u čitavom gradu.